Šta je to novo u direkciji za javni gradski prevoz? Pa novije zimske razvožnje. Novo je to da nije bilo lomova prilikom transformacije linije 7, 12 i 34 gde su se obraćali autobusi direkciji za javni gradski prevoz. Uspešno je obavljena ta zamena u hodu. Autobusi i dalje se obraćaju na tim linijama. Kako ko je dobio prednost da vozi autobuse na tim linijama je jedna od tema današnjeg razgovora, ali i mnogo važnija tema, to je studija i to je priprema za novi tender o javnom gradskom prevozu u Nišu. Znamo, Niš je veliki grad, malo po malo, pa iznikne neki novi bulevar, neka ulica. Godinama unazad Niš menja svoj izgled, pa su tako i potrebe za javnim gradskim prevozom, jel da, drugačije nego što je to bilo pre 7, 8 ili 10 godina. Osim tim temama, posebno o studiji javnog gradskog prevoza koje se uveliko radi, Milan Milić iz Direkcije za javni gradski prevoz. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Zimski red vožnje, startovo, bez problema, je tako malo više autobusa na ulicama, što zbog đaka, što zbog radnika? Tako, od 1. septembra je na snazi zimski red vožnje. Standardno, kada su povećeni prevozni zahtevi, kada se ljudi vraćaju na posao, đaci u školske klupe i studenti, povećava se broj vozila, tako da je sada na ulici 116 autobusa, oni prevoze naše građane i ovo to funkcioniše. Ja za sada, ona informacija koju imamo od jutros, bez većih problema. Linije 7, 12 i 34, je li tako, i dalje funkcionišu. Tako je. Uspešno je napravljena ta zamena autobusa. Tako je. Paket broj 4 na kome je prevoz obavljala direkcija sa linijima 7, 12 i 34 predat je putem javne nabavke drugom prevozniku. U prvim mesecima to je bio Niš Ekspres. Sa završetkom javne nabavke dobit ćemo i konačnog prevoznika na tim linijama za narednje godinu dana. Kako sada stvari stoje, to je opet Niš Ekspres koji je ponudio, koji je dao najbolju ponudu. Dakle, radilo se o ekonomski najisplativoj ponudi od svih ponuđača. Dva smo, nažalost, morali da odbijemo zbog formalnih nedostataka i dodelimo ugovor Niš Ekspresu. To i dalje nije rešeno jer je na komisiji za zaštitu prava, obzirom da je jedan ponuđač uložio taj zahtev za zaštitu prava, odnosno žalbu, pa ćemo vidjeti kako će to da se razreši. Ali ono što je bitno za naše gledaoce, za naše korisnike javnog prevoza je to da oni neće ostati bez prevoza na tim linijama. To je i najbitnije. A i sama činjenica, gospodin Miliću, je ta da je Niš Ekspres poslednjih godina zaista uložio dosta para u renoviranje i obnovu voznog parka i svedoci smo da to više nisu one harmonike gde promaja duva na sve strane, gde zimi posebno hladno, a leti vrelo, ne može se diše. To su sada novi autobusi i taj proces i dalje nastavlja. Tako je. Mi iz direkcije volimo i želimo da budemo i transparentni, da pohvalimo koga treba i onaj ko malo popusti sa kvalitetom da mu ukažemo na to. Evo, to Niš Ekspres je od jednog prevoznika koji je u prošlom ugovornom periodu realno zaista bio jedan od najgorih sa najlošijim autobusima. Ulaganjem i obnovom svog voznog parka došlo do toga da bude ubedljivo najbolji prevoznik u gradu i sada mi nemamo nikakve pritužbe na odvijenje prevoza na linijama na kojima on obavlja prevoz. Na ovom paketu na kome je direkcija obavljala prevoz, on je konkurisao niskopodnim autobusima sa klima uređajima i sada mi imamo samo pohvala od strane korisnika javnog prevoza na tim linijama za kvalitet tih vozila. Da, činjenice stvarno da nema više pritužbi na račun Niš Ekspresa kakvih je bilo, a i činjenice da smo mi Nišlije. Vi niste i ne treba budete subjektivni, ali mi jesmo malo subjektivni jer je reč o niškom prevozniku i dobro je da je to jedna od moćnih kompanija na jugu Srbije. Nekada davno, pre 30 godina, bila je jedna od najjačih firmi u domenu prevoza u čitavoj Srbiji. Dobro je da su opstali i prevazišli sve one teške godine i da danas na ovaj način napreduju. E, ono o čemu bismo želeli da govorimo, to je jedan strateški važan dokument kada je reč o tom saobraćaju u Nišu, a to je studija na osnovu koje se, jel da, projektu linije, vremena polazaka, dakle, pretpostavljam da pre samog donošenja studije sledi snimanje na terenu i od toga što se sad napravi, zavisi saobraćaj u narednih nekoliko godina.
Tako je, ne u narednih nekoliko godina, nego slobodno možemo da kažemo u narednih, pa možda i desetak godina. Desetak godina, da. Tako, dakle, studija je jedan strateški najbitniji dokument sa stanovišta organizacije javnog prevoza, jer ona postavlja novu mrežu linija, novi sistem naplate ili unapređuje postojeći i sve ono što prati taj sistem javnog prevoza, dakle, celu organizaciju javnog prevoza, predviđa ko vrši kontrolu, kako se vrši kontrola, koliko vozila treba da bude na kojim linijama. Tako da je to nama, obzirom da nam naredne godine ističe ovaj petogodišnji ugovorni period, nam je to jedan od najbitnijih dokumenata. I grad je pokrenuo i sproveo javnu nabavku za tu studiju javnog prevoza. Ona je završena u petak. Očekujemo da posle određenog roka koji je ostavljen za eventualne žalbe od desetak dana, da se potpiše ugovor sa najboljim ponuđačem i da se krene u izradu te studije. Nama je ovde najbitnije da u ovom trenutku izabrani ponuđač izvrši sistematsko brojanje putnika u oktobru mesecu. Zbog toga je bitno da se ceo taj postupak oko izbora ponuđača završi što pre, kako bi, kažem, oktobra meseca mogli da se izbroje putnici. To je sistematsko brojanje podrazumeva evidentiranje svih putnika na svim linijama u sistemu javnog prevoza, tako da ćemo imati jednu sliku u referentnom periodu, to je kada je najveći broj putnika u sistemu javnog prevoza, to je septembar, oktobar ili tamo tek na proleće. I na osnovu tog broja putnika ćemo moći da dimenzionišemo nove linije, prevozne kapacitete, tako da ćemo videti i linije želja, možda će se postaviti neka nova linija, izgrađeni su novi bulevari, nove ulice, niknula su nova naselja, nove fabrike su izgrađene, tako da sve to generiše određene zahteve za prevozom i ja se nadam da će ova studija dati neki boljitak u odnosu na ovaj sadašnji sistem javnog prevoza. Pretpostavljam, gospodine Miliću, računate i na fabrike koje su trenutno u izgradnji, a u kojima će raditi nekoliko hiljada ljudi, pa se očekuje da i te linije imaju, recimo, novembra, decembra, kada prorade ili na proleće veći broj putnika, da će i to ući u studiju i ta pretpostavka. Tako je, to je bio jedan od naših zahteva u projektnom zadatku, da se sagledaju te radne zone i fabrike koje se otvaraju u sve većem broju, gde radi po nekoliko hiljada ljudi. To sad nije klasičan sistem javnog prevoza, jer vi imate zahteve u kratkom vremenskom roku, zahtev za prevoz 1000 ili 2000 ljudi. Tako da to treba ispoštovati, treba izorganizovati, a da se pritom ne poremete ovi putnički tokovi, odnosno putnici koji redovno koriste javni prevoz. Tako da, eto, i to je jedan od zahteva da institut koji bude radio studiju sagleda i da predlog rešenja za taj problem. Svakog jutra, pa unazad, evo, 11. godina, puna 11. godina kako ustajem rano i kako pratim jutarnji puls grada i vrlo dobro znam da pre 10 godina kad krenem na posao na stanici 2-3 putnika, zaista izgledao grad onako pusto, međutim, sada je situacija potpuno drugačija. Na autobuskim stajalištima ima putnika. Ujutru, pa čini se u tom periodu od 6 do 15 do 7, prije kao u košnici, ljudi na autobuskim stanicama žure na posao, vidi se i to je jedan deo gradskog života koji pokazuje da se po pitanju radnih mesta i zapošljavanja nešto promenilo u Nišu. Predlažem da vrlo bitna stavka je da osluškujemo građane sada. I ja bih voleo da bude u nekom budućem vremenu budete spremni da koliko god možete izlazite u susret građanima i ja želim da u ovom času narednih 10-15 minuta uključimo građani, imamo i neka pitanja, Dragan Nešić je poslao pitanje preko maila, pročitaćemo ga, ali i ovako uživo. I da govorimo o toj studiji, projektovanju gradskog prevoza za narednih 10 godina. Može? Tako je, naravno. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas, predstavite se najpre. Da. Pitanje, a me interesuje da oni razmišljuju iz tela omladina da stigne na posao da je oni to u Johnson od 6 sade, a njihovi autobusi iz sela polazu 5.20, 5.15, da li može da stignu taj deca na posao? Oni ne razmišljuju za našu omladinu sa sela. Konkretno iz kog sela zovete? Pa bih da zamolim gospodina da na pravi red vožnje
da ujutru deca možda, ne ujutru, i u podne, uveče, da je rade, da je stignu na posao iz sela do... A koje selo je u pitanju? Samo mi recite to. Molim? Koje selo? Pa, na primjer, Vukmanovo. Vukmanovo, dobro. Autobus polazi u 5:15 iz Vukmanovo, a deca rade iz Johnson Lione od 6. Pa da pomere red vožnje ranije da stignu deca iz selo na posao. Hvala, prijatelju. Da čujemo, eto, pitanje za Vukmanovo, a zadržat ćemo se još malo oko Vukmanova. Zimi naročito problemi oko toga. Ima li šanse da i po tom pitanju nešto uoči jeseni zime promenimo? Ali prvo odgovor na pitanje. Što se nas tiče, pomeranje tih prvih polazaka nije nikakav problem. Ono što je potrebno da bi to uradila direkcija je da se inicijalno da dođe zahtev od matične opštine, odnosno od Saveta građana. Dakle, Savet građana se obrati matičnoj opštini, matična opština se obrati nama i mi izvršimo pomeranje tih polazaka. Dakle, to nije nikakav problem, obzirom da nema uvođenja novih polazaka, izmjene trase i sl. Imamo dobru saradnju sa svim opštinama i sa savjetima građana i mi generalno i tako koncipiramo i tako izrađujemo redove vožnje za prigradska naselja, tako što pitamo savete građana šta je ono što im najviše treba. Obzirom da je u ovom ugovornom periodu limitiran broj kilometara i broj polazaka po prigradskim naseljima, nismo u mogućnosti da uvodimo nove, ali to će biti jedna od naših osnovnih aktivnosti prilikom izrade reda vožnje koji će da predvidi studija. A to je da pitamo, da odemo do svih opština i da sa njima, u saradnji sa njima, izradimo redove vožnje za prigradska naselja. Jer već sada imamo neke poteškoće i neke probleme sa realizacijom polazaka iz pojedinih prigradskih naselja. Pre svega mislim na Kravlje, Paligrac i Miljkovac, gde nemamo dovoljan broj polazaka. Takođe, Sićevo je problematično, gde ne nabrajem ostala prigradska naselja, zaboravit ću neko, ali generalno, lepo je gospodin rekao, tu se zapošljavaju mladi ljudi, generišu se prevozni zahtevi, odnosno stvaraju se prevozni zahtevi. Mi sa određenim brojem kilometara i sa već ugovorenim kilometražama nismo u mogućnosti da izađemo u susret, tako da sada to nekako kompenzujemo pomeranjem tih polazaka. Čućemo i vas, čekajte samo minut. Veliki problem za žitelje Vukmanova i Verbato, to je ona kružna linija od manastira koja pravi krug preko Vukmanova, zatim i Verbatova. Znamo da je maltene sa prvim snegom obustavljena. Ne zavisi mnogo toga od vas, zavisi u onom delu da to budu zimske gumne, spremni autobusi i spremni vozači koji mora u takvim situacijama preuzmu rizik, ali i od putara. Ima li najave da se može češće taj put čisti od država s obzirom na to da znamo kako je iz tih sela? Čini mi se pričali baš u ovoj emisiji sa komandantom zimskog štaba, gde je zaključak bio da je tamo neka krivina, koliko sam ja razumeo. Gde si izletao autobus prošle godine? Tako je, problematična i da tamo ne može da se očisti do asfalta. Zbog toga što su raonici takvi, oni su metalni i ne mogu da očiste sneg do asfalta. A tamo je potreban asfalt da bi obezbedio normalno prijanjanje, da bi autobus mogao da prođe kroz tu krivinu. Tako je. Sad, ja vidim iz novina da i Medijana priprema neke nove kamione, odnosno nabavku nekih novih kamiona, možda će ta nova mehanizacija pomoći da se taj sneg i taj led bolje očisti, tako da, eto, nadamo se da će ove sezone biti bolje nego prethodne. Na vreme upozoravamo ono što se kaže. Da čujemo i vaše pitanje uživo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se. Đura Stanković ovde. Izvolite, gospodine Stankoviću. Đura Stanković iz Niša. Inače, hteo bih da pitam gosta vašeg, U vezi prevoza gradskog u odnosu, ja bolujem od cerebralne paralize, znate. I sad već duže vremena u novinama, na internetu i na fejsu baš se komentariše lica koje su u kolicima da vaši, kako da kažem, vozači, odnosno kondukteri, ne izlaze u susret tim licima koji su u kolicima da uđu u vozilima. Tako da, a i za ove koji su pokretni, a koji su invalidi, koji se baš teško kreću, tu bi trebalo malo da povedete računa. Ne znam, ja mislim, tako da...
Tako da i te osobe koriste gradski prevoz. Da, da, razumeli gradski prevoz. Tako, mislim, invalidi imaju i... Razumeli smo, Đuro. Hvala vam puno. Želim vam prijatan dan. Izvolite. Generalno, nisu sva vozila javnog prevoza prilagođena za osobe sa invaliditetom. Ali ona vozila koja jesu prilagođena, to jest ona vozila koja su niskopadna i koja imaju rampu za invalidska kolica, takva vozila moraju da prime... To je pitanje. Reč je ovde, na društvenim mrežama bilo je te pojave da su vozači kondukteri odbijali da ispuste onu rampu kako bi ušla osoba sa invaliditetom u vozilo sa kolicima i to je bilo predmet rasprave na društvenim mrežama u Nišu, koje su takođe važne i koje ne treba zanemariti i to je ono vox populi, svakako, o tome se radi, o tome komentariš. Znači, u obavezi su. Jesu u obavezi, zbog toga što su ta vozila takva prijavljena na konkurs, takva su primljena, bodovana su. Taj prevoznik je za posadovanje te rampe dobio određeni broj poena i na osnovu toga je dobio, verovatno, to je bio jedan od kriterijuma, dobio je i ugovor, tako da je on u obavezi da te rampe koristi. Posebno što se radi o osobama kojima je pokretljivost ograničena, ja smatram da mi, ukoliko... Ajde, nismo grad koji je 100% prilagođen osobama sa invaliditetom, da mi sa naše strane pružimo, eto da kažem, tu mogućnost tim osobama da koriste javni prevoz. Dakle, postoji u ugovoru jedna odredba koja kaže da će biti sankcionisan vozač koji ne otvori vrata. Znači, biće sankcionisan. Tako je, za nas je nespuštanje rampe isto kao neotvaranje vrata, jer vi niste omogućili tom čoveku da uđe i da koristi sistem javnog prevoza. Imali smo jedan takav slučaj prošle nedelje. Upravo smo to želeli da razjasnimo. To je znači za vas prekršaj. Za nas je to prekršaj. Dakle, ukoliko se dokaže da vozač nije hteo da stane, da priđe blizu kolovozu i da kondukter spusti rampu, za nas je to prekršaj. Da čujemo i gledateljku koja je na direktnoj telefonskoj liniji. Izvolite. Dobro jutro, pozdrav za vas. Hvala. Da pohvalim gradski saobraćaj, nikad bolje nismo imali. Htjela bih samo da zamolim, mislim da je već doneta odluka za autobusko stajalište za liniju 2 i 4 do Bubnja. Mnogo je udaljena zadnja autobuska kod Okretnice i na Obilićevom vencu. Ja mislim da je već doneta odluka da se kod mesne zajednice Bubanj napravi neko stajalište. Zašto to ne funkcioniše? Hvala. Hvala lepo. Realno, mi imamo na Sredobilićevog venca kod Solitera, a to je neka odrednica kod Solitera, u visini ulice Novopazarske, imamo autobusko stajalište, onda autobus kreće odatle, pa prođe Pirotsku rampu, pa prođe kasarne Filip Kljajić, Novi Niš u izgradnji, pa stigne do semafora, pa ode do Okretnice. To je jedna, ajde kažemo, duga destinacija bez autobuskog stajališta. Tako je, pa u gradu stajališta treba da budu na nekih 300-350 metara. Tu ima znatno više od 300-350 metara. Što se tiče zahteva, ja se ne sećam da je neki zahtev stigao do nas. Inače, stajalište u javnom prevozu određuje sekretarijat za saobraćaj na predlog direkcije, tako da ukoliko stigne neki zahtev za otvaranje novog stajališta, razmotrit ćemo i izaći ćemo na teren da vidimo da li postoje saobraćajno-tehnički uslovi za otvaranje i postavljanje novog stajališta, jer ja bih podsjetio da svako stajalište treba da zadovolji određene uslove. Kod nas, sa našim ovim uskim ulicama, nažalost, mnoga stajališta ne zadovoljavaju one uslove da postoje autobuska niša gde autobus može da se pomeri, da kažem, sa kolovoza, da ne ometa saobraćajni tok. Kažem, to ne postoji, pa ćemo vidjeti možda neka pozicija gde bi on najmanje smetao prilikom prijema i ispucavanja putnika. Jedina pozicija u tom delu je eventualno, ne znamo kakva budućnost, kasarne Filip Kljajić, jedino tu kod ulaza da se, naravno, u dogovoru sa Ministarstvom odbrane, koja je, mislim, još uvek vlasnik ili grad, ne znam kako se to završilo, oko prenosa imovine, da se tu jedan prostor izuzme u visini kasarne Filip Kljajić i to bi bila neka sredina tamo između škole i mesne zajednice da stavite autobus. Tako, to je, vidite, to je... Dakle, tu postoji neka mogućnost. Generalno problem, vidite, na toj liniji, na liniji broj 2 saobraća 12 autobusa, na liniji broj 4 saobraća 5 autobusa, na liniji broj 8 4 autobusa. Dakle, tu imamo 20 autobusa koji idu tom trasom, tom ulicom koja je dvosmerna. E sad, 20 autobusa,
To je veoma mali interval među njima. Kada autobus stane na stajalište, automatski sav onaj saobraćaj za njega mora da stoji, da čeka. To je generalno problem na tom potezu. Idemo još jedno pitanje uživo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Olgica Pljevačić. E, drago mi, Olgici, izvolite. Hvala i ja vas puno pozdravljam. Hvala. Ja bih postavila dva pitanja vašem gostu. Da li može da odgovori da li na svim linijama u gradu Nišu postoje niskopodni autobusi? To je jedno pitanje. A drugo pitanje, da li postoji mogućnost da na autobuskim stajalištima stoji jedna tabla na kojoj bi stajao red vožnje u toku dana ako je jedan autobus samo niskopodni na neku određenu liniju, da stoji u koliko sati prolaze takvi autobusi da bi osobe sa invaliditetom znale red vožnje i da mogu da uđu u jedno takvo prevozno sredstvo. Jer tu nema mnogo ulaganja, samo da se na onim stubovima koje stoje pored autobusa da se stavi jedna metalna tabla sa redom vožnje. Hvala vam puno. Hvala puno. Sa posebnom naznakom, niskopodni autobus saobraća u to vreme da bi osobe sa invaliditetom znale. Vrlo, vrlo odlično pitanje. Ovo je jedan dobar predlog i mi smo o tome već pričali sa Udruženjem osoba sa invaliditetom da nađemo neki model, neki modus kako bi oni znali koje je vozilo niskopodno, obzirom da nisu sva vozila niskopodna i prevoznici u svom, njihov vozni park je heterogen, nemaju sva niskopodna niti sva visokopodna vozila, već je to mešovito. Dakle, mi u gradu imamo nekde oko 50-60% niskopodnih vozila. E sada, šta je problem sa ovim predlogom koji je iznala gospođa? Dakle, on je veoma konstruktivan, međutim, u realnosti on nije primenjiv zbog toga što bi isticanjem reda vožnje na neko stajalište sa naznačenim polascima koji obavljaju niskopodna vozila. To bi značilo da prevoznik mora da na taj polazak pusti niskopodno vozilo. S druge strane, on ugovorom nije obaveza niti organizacijono može da predvidi koje će vozilo, koji polazak da mu odveze, jer dešavaju se često kvarovi, ispadanja, prelaženje vozila sa linije na liniju, tako da može da se desi da neko niskopodno vozilo koje je trebalo da odradi polazak bude poslato na neku drugu liniju, onda nam se cijela ta koncepcija ruši. Ali mi smo i tu razmišljali da napravimo neki softver koji ćemo ponuditi našim korisnicima javnog prevoza koji će moći putem telefona da vide kad im dolazi naredni niskopodni autobus. Dakle, kad on bude krenuo sa onog polaznog terminusa, da se taj autobus pusti u sistem i da korisnici tačno vide koja su vozila na linijama i gde se ona nalazi. Ajmo da budite na vezi, samo pre toga da pročitam jedno pismo, da ispoštujemo Dragana Nešće koji nam je poslao mail. Kaže, poštovani, u vezi gradskog prevoza, koliko godina imam najmlađe, koliko najstariji autobus? Znamo li taj podatak? Pa sada to je teško pitanje. Najstariji je autobus možda 2003. recimo, tako nešto, drugo, treće, dakle nekih 16 godina. A najmlađi 2018. Najmlađi, tako je, imamo dve godine star autobus. Da. Da li mogu biti parkirana vozila na stajalištu van reda vožnje ili u njegovoj blizini? Konstantno su parkirana vozila, moj Nešiću, na autobuskim stajalištima i to je ogroman problem. I upravo ta parkirana vozila sa 4 migavca, ili ti što bi mi rekli žmigavca, prave probleme i zastoje u saobraćaju, naročito u Špicu. Evo odgovor na pitanje, da li mogu biti parkirana vozila na stajalištu van reda vožnje ili u njegovoj blizini? Tako, to je pitanje za saobraćajnu policiju, dakle i zaustavljanje i parkiranje zabranjeno na tim površinama koje nisu za to namenjene. Terminus, odnosno polazno ili završno stajalište, je namenjeno da vozilo napravi pauzu ukoliko mu je to u okviru reda vožnje. Nikako ukoliko je to van reda vožnje. Da li sva vozila moraju da nose grb grada Niša? Moraju. Moraju sva vozila. Da li vozila koja imaju samo tablu relacije, da li su ona ispravna za vožnju? Ili mora da stoji i napismeno? Vozilo mora... Ima je takav slučaj da stoji samo broj, a ne stoji
odrednice. To vozilo nije ispravno i to vozilo treba da bude predmet kontrole i saobraćajne inspekcije i komunalne policije, zato što je odlukom tačno definisano da vozilo pored table mora da ima i elektronski display koji treba da bude ispravan. I poslednje pitanje, samo još minut, sačekajte, da li treba da oznake ostanu na vozilu kada odlaze ili dolaze na polazne relacije? Naravno da ne. Dakle, ukoliko ide u gražu ili iz graže, to treba i da piše na displeju, a oznaka sa nazivom i brojem linije treba da bude uklonjene. Još jedna gledateljka na vezi, izvolite. Dobro jutro. Veliki pozdrav i hvala vam za ovakvu emisiju. Ovako, ja bih pitala gospodina šta je planirano na Panteleju za saobraćaj Somborska Gornjomatejevačka. Pošto smo mi ostali odsečeni, od kako je Somborska proradila na Gornjomatejevačkoj, nema uopšte saobraćenje ovih autobusa, tako da ili koristimo do crkve ili tamo do okretnice ili ovo, pa bi tu mogo da se napravi kružni tok, apsolutno postoji saobraćajnica gde može to da se uradi. I mi bi bili zadovoljni, naravno, prevozom da ne pešačimo pola, a pola se vozimo, a plaćamo karte. Hvala vam puno. Hvala vama. Izvolite. Dok se radi o Somborski bulevar, autobus broj 5 umjesto u Somborsku išao je u Gornjomatejevačku i to je odgovaralo korisnicima iz Gornjomatejevačke ulice. Završetkom Somborskog bulevara, mislim, videli ste, svi znamo, svi smo svedoci toga da je on koncipiran za vozila javnog prevoza, ima niše, obeležen, bezbedan. Drugi kraj tog bulevara je kod Liona, tako da za naredni ugovorni period ćemo gledati da se ta linija produži do Liona. Za stanovnike Gornjomatejevačke vidjet ćemo možda da se i neki polazak pusti kroz Gornjomatejevačku. Nema potrebe da svaki od ovih pet autobusa koliko trenutno saobraća na liniji broj 5 da ide kroz Gornjomatejevačku, ali eto, možda ubacivanjem još jednog vozila na toj liniji možemo obezbediti da ide do Gornjomatejevačke. Može da se obezbedi. Kažem, to je sve... Na ta pitanja će odgovor dati studija na nama, na direkciji, na sekretarijatu za saobraćaj, da damo neke predloge, neke sugestije, to je ono što mi dobijemo od naših građana. Ne, dakle, i uopšte na Pantele, jedan zanimljiv dopis ili savjet građana mesne kancelarije. Tako, ali ovo nije od juče pitanje. Tako je, ovo je pitanje koje se ponavlja. I to je nama poznato. Dakle, znamo i da na liniji broj 5 ujutru ima određenih problema jer se autobus napuni na prvom drugom stajalištu. Znamo i da ako neki polazak ne bude održan zbog nekog kvara, ljudi kasne na posao. Sve to nama poznato i mi ćemo probati da te probleme koje smo prikupili od građana da prezentujemo onom ko bude izrađivao studiju, da nam on da neki upravo plan, neko smo, rešenje. Upravo smo, gospodine Miliću, u toj misiji i naša ideja je upravo ovo što sada činimo, da sve te predloge objedinimo na jedno mesto, ja pažljivo obeležim, prosledeću direkciji za javni gradski prevoz i ono što u međuvremenu stigne. Pred nama je oktobar mesec kada je u toku snimanje, kada se radi i ovo je definitivno pravi trenutak da i mi učestvujemo, pa koliko možemo da popravimo? Ja duboko verujem da i tekako možemo da popravimo kvalitet gradskog prevoza u smislu i tih autobuskih stajališta i nekako boljih vremena polazaka, odlazaka. Pa da čujemo i vas. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. A, imam pitanje za vaše gosta. Samo izvolite. Na telefonu. Interesujem u vezi ovih penzionera što su govorili da ćemo imati nešto sa 66 godina, sa 13.000 penziju. To je bilo skoro pričanje da će biti ili đaci koji idu ovi srednjoškolci, da će njima biti kao besplatno kao do osmogodišnje škole ili penzionerima ovim od 60 do 70 godina, pa ne znam koja je odluka pala. To bih htjela da pitam vaše gosta. Hvala lepo. Da li će penzioneri uživati tu privilegiju sa onim minimalnim nikakvim primanjima od 13.000 kao što naša gledateljka prima da sa 66 godina ima besplatan prevoz? To je odluka gradskog veća, dakle na njime da odluče. Koliko ja znam, razmišlja se intenzivno o tome da se ta granica i starosna i minimalni iznos visine penzije da se promeni, pa ćemo videti. Dakle, odluka je na gradskom veću grada Niša, oni donose taj dokument jer oni imaju uvid u budžet i oni raspolažu budžetom. Dakle, to sve zahteva neka dodatna izdvajanja iz budžeta, tako da ukoliko oni to odluče, mi podržimo. Ima najava iz grada, kažu projekciju budžeta za narednu 2019. godinu, da će možda i za tu stavku biti nekih dodatnih para da se
ranjivim kategorijama, pre svega i našim dragim penzionerima omogući. Naravno. Dakle, nekih promjena evidentno će bude poslednje uključenje u ovom delu emisije na temu javni gradski prevoz i našeg televizijskog doprinosa u, ajde kažemo, izradi nove studije. Da čujemo vas, halo, izvolite. Dobro jutro. Ostaj da pitam. Hvala. Samo izvolite, pitajte. Srednjoškolci koji idu Aleksinac Prokuplje u školu, oni plaćaju kartice ove mesečne negde oko 7.000, koliko to je gradska. Može li to nekako da se tim đacima bar da neki popust? Oni nisu mnogo koji putuju. Dakle, deca iz Niša, srednjoškolci koji putuju, može li neki popust? To je već, nije ni, možda se kaže, prigradski saobraćaj, reč je o međugradskom saobraćaju, regionalnim linijama. Tako. Možda bi veće pitanje za grad Niš, školu i... Tako je. Što se tiče srednjoškolaca koji koriste javni gradski prevoz, dakle gradski i prigradski prevoz, to je ovaj integrisani sistem koji funkcioniš. Oni imaju popust od 50% na mesečne i polumesečne karte. Ovo što pita naša gledateljka odnosi se na lokalni međugradski prevoz koji nije u ingerenciji Direkcije za javni prevoz, već prevoz, na tim linijima prevoz obavljaju privatni prevoznici, tako da... Kažem, pitanje možda za grad. Ali 50% popusta bi njima i tekako dobro došlo. Takođe imam pritužbe. Žale se zapalnici poskupeo ovaj prevoz, ali to je takođe lokalni prevoz. To je generalno jedan od problema sa tim prigradskim naseljima. Autobusi koji su iz nekih drugih opština prolazili kroz naša prigradska naselja i dolazili u Niš, njih su koristili Nišlije i kupovali te karte. Odjednom kada su oni privatni prevoznici poskupili cenu karte, kada su podigli cenu karte, svi ti ljudi su prešli u sistem javnog prevoza koji funkcioniše u Nišu. I to je nama zadalo muke jer se odjednom pojavio veliki broj putnika koji treba da stignu na posao, u školu i tako dalje. Dakle, i to je jedan od realnih problema, da ljudi naravno gledaju šta im je ekonomičnije, šta im je bolje i jeftinije. I vrlo kratko, molim vas, jer na dnevnom redu su i druge teme, vrlo aktuelne. Brzo, kratko, jasno, izvolite. Dobro jutro. Penzionerka ima invalidsku karticu, ne treba da plaćam prevoz. Međutim, interesuje me zašto nema direktne linije Vojna bolnica Novo Selo. Neka bude skuplja kartica, ali bar kao što je ranije bio jedan prevoz. Prvo to. Drugo, u Beogradu za 80-90 dinara kartica koja se otkuca prvi put kad uđete u tramvaju, autobusu, trolejbusu i sat i po vam važi ta kartica. A mi u svakom autobusu posebno kupujemo. I važi nam i dalje što južnije to tužnije. Treba da budemo i mi malo fleksibilniji, da mi mislimo o nama. Vrlo zanimljivo pitanje. Hvala vam. Vrlo zanimljivo pitanje. Kartica koja bi se kupovala i važila na vreme. To je vremen, da, tako je. Vremenska karta. Ona, jednostavno, to je drugačiji sistem. Je to Bus Plus, sistem karta, tako, Bus Plus. Oni su se za to opredelili. Vidjet ćemo kako će to da funkcioniše kod njih. Inače, ne bih se baš složio da je što južnije to tužnije što, kada govorimo o javnom prevozu, jer Beograd ima ogromne probleme sa realizacijom reda vožnje i ogromne finansijske probleme za finansiranje sistema javnog prevoza, tako da sam ja siguran i tvrdim da Niš ima bolji sistem javnog prevoza od Beograda u ovom trenutku. Što se tiče prvog dela pitanja, linija Vojna bolnica Novo Selo, ona postoji, to je linija Ćelekula, naselje 9. maj, ona funkcioniše već godinama, tako da tu nemamo nikakvih problema. Zahvaljujem, gospodine Miliću. U razgovoru biće prilike da se eventualno i oktobra još jednom sretnemo i još jednom napravimo ovako Vox Populi, da osluškujemo narod, a ja duboko verujem od svega što su naši gledalci pitali i na šta su sugerisali da barem jedno 70% možemo da ostvarimo, jer su definitivno sva pitanja bila na mestu. Tako je, i sve konstatacije. Jeste, to nama, kažemo, opet veoma, veoma korisno. Daje nam jedno novo iskustvo za neke nove, za nove linije, nove redove vožnje, ceo sistem javnog prevoza. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Za 30 sekundi slede najvažnije vesti, sada za 8.15.